Dragi prijatelji, ljubitelji muzeja, dragi gosti, dobrodošli na ovo naše večerašnje otvaranje izložbe pod nazivom Mali Rista i njegovo vreme. Dobrodošli su želim i gospođi Jelisaveti Todorović, čukun unuci Maloga Riste, koja je to večeras sa nama. Na izložbu nam je uveličao i naš recenzent koji će i otvoriti samo izložbu, docent na Humboldt univerzitetu, dr. Nenad Stefanov, a o samoj izložbi će vam nešto reći jedna od autorki, kustos istoričar Mila Panajotović. Poštovani gosti, dobrodošli, dobroveče na još jedno otvaranje izložbe našeg muzeja koji nosi naziv Mali Riste i njegovo vreme. Ovu izložbu prati monografija Mali Riste i njegovo vreme, koautor je Saška Velkova, muzejski savjetnik etnolog, i mogu da kažem da mi je izuzetna čast i zadovoljstvo da se eto mi dokopamo dokumenata koji se tiču Malog Riste, koji je upravo vlasnik ove prelepe kuće, koji je nekad davno bio njegov porodični dom, konak, danas muzej Ponišavlja. Upriličili smo ovu izložbu koja u stvari objašnjava život Hrišćana po turskom vlašću. Izložena su dokumenta, to jest kopije dokumenta, neka su originalna. Dokumenta su iz Istanbulskog arhiva, arhiva Srbije, Sofijskog arhiva. I eto, drago nam je što smo objasnili, kako bi naš prijatelj Nenad rekao, te misterije iz Sokaci. I ne bih dalje dužila, evo Nenad da kaže nešto kako je došlo do saradnje, nešto o izložbi, pošto je on naš recenzent. E pa, moram da kažem da je to za mene bila isto velika čast i da imam stvarno duboko poštovanje prema mojim koleginicama, pošto stvarno nije jednostavno da se istražuje baš taj period istorije tog kraja, jer baš za to osmansko doba, 19. veka, mi posedimo malo dokumenata. Odnosno, mi smo ubeđeni da posedimo malo dokumenata, i to što je mene ovde zaista mnogo fasciniralo jeste taj istraživački duh i neki vid detektivističkog duha, jer mi ne možemo poći od toga da je istorija nešto što se zna. Onda ne bi imalo smisla da mi uopšte postojimo, nego stvari nisu jasne i to treba u stvari sklopiti te pojedine karike, i to je bilo zaista jako zanimljivo za mene slediti taj put kako moje koleginice su pokušale da sklapaju te karike i da vide od tih pojedinih preostalih dokumenata kakvu sliku tog društva mi uopšte možemo u tom trenutku da stvorimo, i to stvarno uopšte nije jednostavan posao, i tu treba zaista tog istraživačkog duha. I što je najlepše jeste za mene kao istoričara koji radi na univerzitetu, jeste da vidim kako to u stvari onda prelazi u neku komunikaciju sa vama. Znači da to vreme o kojima imamo jako maglovitih predstava, koje možda deluje kao misterija, odjedan put postaje malo konkretnije, i to zato moram zaista da se zahvalim koleginicama što su u tome stvarno uspeli, i čestitam im na tome. Izvolite, pogledajte i napravite svoju priču života Maloga Riste i razrešite njegovu misteriju ili legendu. Hvala. Hvala što ste.